Šta? Šta je? Imamo pobjednika! Šta? Idemo, našao sam odličan, dragi, bravo. U školi me prozivaju zato što gledam Jasersteina. Ozbiljno! Oh my god! Čitaj. Znima. Ja ću ko Milan Taratu da pijem iz jedne šolje cijelu emisiju. Singeru, biraj. Levo ili desno? Koji ćeš? Ja sam leva, kajde, Leva. desno. Evo ti, danas ćemo da radimo Dragi Bravo. Da imamo šta je bilo te godine u trendu. Ne, još ih ne otvaramo. Ovo su stari časopisi, ja sam sve ove Bravo časopise uzimao kad smo mi izlazili. 2015. 2015-2016. Petra, šta ti imaš da kažeš? Ja sam verna publika, mnogobrojni smo imali nas puno da podržimo ove moje prijatelje, momke, drugare, kolege. Idemo. Hvala. Hoćeš ti jedan časopis da imaš? Može. Vampirski dnevnici, udarna tema. Evo ti, ovo nije Bravo, ovo je džumbus. Može, daj džumbus. Imamo i okej ovdje, je li to okej? Okej. Okej! Sada se mali smo stalno uzimali ove Bravo časopise, jer tu ti je sve vezano bilo za Green Day, Linkin Park i... Tokyo Hotel pre svega. Tokyo Hotel, da. Znači, skupljao se onaj mega poster, 32 dela ima. Inače, trebali smo radimo jednu pesmu, drugi deo onog rap battla. Za tvoj klip je dovoljan i toster, dok mi furamo naš Bravo mega poster. A, molim. Tako da, Singeru, ajmo da potvaramo časopis, otvori neki članak. Joj, sad se sjećam ovoga, pazi, ovo želiš neki poster i piši nam i onda ti ostaje email adresu. Ja sam toliko postera tražio, ništa nisam dobio. Dragi Bravo, nisi više dragi. Dragi Bravo, veoma ga volim, ali želim da ga zaboravim. Zaljubljena sam u jednog dečka koji je stariji od mene više od 3 godine. Devojka s 13 godina ima ovakav problem. Moj problem je bio zašto GTA zapucava. To je bio moj glavni problem 2015. Šta je? Imamo pobjednika! Šta? Idemo, našao sam odličan, dragi, bravo. Ajde. Ovo ne može biti bolje. Ajde. Ana, 13. U školi me prozivaju zato što gledam Jasersteina. Ozbiljno! Oh my god! Čitaj. Ja ne verujem, aj dalje ne verujem. Čitaj. U školi onako nemam dobru komunikaciju s vršnjacima, a otkad su saznali da gledam Jaserstein klipove, ne ostavljaju me na miru. Pričaju mi kako je on gej, svašne ružne govore o njemu, kažu mi da ga samo retardi prate. Nemam ništa protiv njega, mislim da je super, ali oni me zbog toga prozivaju šta da radim. Šta kaže Brava? Bravo, probaj da ih iskuliraš ili prihvatiš šalu. Draga Ana, tako ponašanje vršnjaka obično se održava reakcijom onog koje je meta zezanja, jer ih upravo ona zabavlja. Zato je najbolje iskulirati takve prozivke ili odreagovati neočekivano, to jest prihvatiti šalu. Tako ćeš im pružiti šansu da te upoznaju i uoče tvoje dobre osobine. My god! Ana, izvini što tek sada odgovaramo, sad sigurno imaš, kada je to bilo 2015, 16? Ne, 15. 15? Znači, Ana, sada imaš... Ne. 16. Imaš disarkuliju. Imaš malo veće probleme. A pazi ovo. My god! Sjedi se, ovaj Bravo časopis sam čitao kad sam upoznao Denija. I love you. Dude! Oh, hey! What the hell are you doing? This is weird. I was just, reading a book. And kissing it? No. So happens to be my face. No! A sad ćeš dobiti batine! A pazi ovo. Nekada je postao Bravo Tube časopis. Ko nam se prvi jave u komentarima može dobiti Španiju za 290 €. Drugarica Krišom kombinuje lekove i rum. 12 godina! Šta? Mi nismo imali te probleme, brate. Mislim, ja sam ti bio iz Rume, ali nisi imali te probleme. Ali... Ti si bilo Rumu GTA, ali... Rum i Ruma. Ovdje inače, ne znam da se vidi, zoomirat ću. Ovdje smo svi bili na fotoshootingu i vidi Singeru kako se ti predivno vidiš. Evo kako tebe. se vidim? Evo tebe. Ovo sam ja. Ovo je ovdje sivi koji nema glavu. Sivonja. Brate, pazi, tu su Dex, Stankić, Supreme Nexus, Zimzo Gaming. Brate, Visko, ovdje je Mlađa. Nemoj me zezati. Nemoj me zezati da je to ovaj broj. Pazi ovo. Vi ste ve, želimo nazad Viska. Visko, vrati se. Samo da Vigo ozdravi. Da bude kao pre, kao što bilo je, sve veselije. Ajmo, Dragi Bravo, Singeru. Možda ovo izdanje nema Dragi Bravo. Traži sljedeći.
Možda im u ovom broju nije da je Bravo bio toliko drag. Evo vaše pitanje i savjet. Ovo sam tako ja. Ovo mora da sam ja pisao, samo sam napisao lažno ime. Prejedam se zbog depresije. Pre 2 godine imala sam problem sa anoreksijom koja je trajao godinu dana. Nakon toga povratila sam apetit i hranila se umereno. Ali sad se često prejedam zbog depresije. Voljela bih da redovno vežbam, ali nemam uslova za to jer živim u malom gradu. Koji savjet imaš? Koji savjet? Koliko grad može biti mali kad ti ne možeš da izađeš i da trčiš? Malo smo zakasnili sa savjetima, s obzirom da je 2016. 17. Niko neće da se druži sa mnom. Tebe razumem. Pokušala sam da im se približim i pitam ih da se malo poigramo, ali oni bi mi odgovorili: Milice, što nas pratiš, ne mogu više ovako. Ako ne možeš pobediti, pridružim se i sebe ogovara, ja. To provereno radi. To je kao ona žena kad su je tražili na onoj planini, kao ona se izgubila na planinarenju, znaš, i pokrenula se ekipa koja je tražila tu i ženu i ona im se na kraju pridružila da traži samu sebe. I tražila je samu sebe 16 dana sa njima i onda su oni bili u fazonu: Buraz, mi tebe tražimo svuda, ono, what the fuck. Gde si to pročitao? To je efekt, pogledaj na netu. Ja ne mogu da verujem, to je bukvalno to. Da li oni izmišljaju ove stvari? Gde možda im šaljaš to za Dragi Bravo? Si nekad slao te stvari? Nisam, mogu ti reći, nisam, ali sam zato slao za top singlove. Jesi? Znaš što sam jednom slao? Ja sam jednom slao kad je bilo da se glasa koji će posteri biti u onom posebnom Bravu. Da. Glasao sam za Jessica Albu. I nisam je dobio. Da li vi znate koliko sam ja puta poslao onaj SMS na nešto 4542 za polifonu melodiju od 50 Centa in the Club? Stvarno? I ono kad ti dođe račun, šta onda? Ne, račun, to je preko mobilnog. Uplatiš kredit i pošalješ. A što bi neko to radio, brate? Ja sam poručio Lani moje polifonu melodiju. Ali zašto bi neko glasao za te stvari kad i sam znaš da će ljudi iz redakcije izabrati po nekom top chartu koji je na radio? A nije to, ne, to je već bilo tu izabrano. Ti samo trebaš da pošalješ tu poruku i oni ti pošalju tu melodiju i onda ti ostane na telefonu i to ideš ko debil ulicom i slušaš ovako, ideš i... Da, bukvalno. Ko ova današnja deca što imaju onaj zvučnik, onaj JBL idu i slušaju Jalu i Bubo. Evo ga, kako da se oslobodim treme, Lea 14. Dragi Bravo, imam mali problem. Umem lepo da pevam, svi mi tako kažu, ali se stidim da pokažem talenat. Naime, stidim se da pevam pred drugima. Molim te, reci mi kako da se oslobodim treme. Pa, brate, probi led. Bukvalno probi led. Bukvalno, idi na Duna, probi led. Postavi na YouTube. Nemoj na internet, brate, pevaj uživo. Ako si u masi ljudi, ako si sama, pevaj. Oh my god! Našao je sebe. Pronašao je sebe. Neću samog sebe da čitam. Pazi ovo. Dragi Milane. Šta piše? Ljubavni savjeti. Što ti davao? Me zanima, čekaj, Milanovi savjeti za uspešnu ljubavnu vezu. Pa ovo ja sam stalno pisao smajlija. Budite pažljivi, pogotovo ako ste još uvek u osnovnoj školi. Nemojte zbog ljubavnih veza da zapostavite društvo, učenje, porodicu, niti sami sebe. Smajli. Šta je prema tvom mišljenju ključ za uspešnu ljubavnu vezu? Pazi ovo. Ne postoji samo jedan ključ, niti su sve brave iste. Ja zvuči sad. Ali postoje osnovne stvari koje svaka veza treba sadrži, a to su pre svega iskrenost i otvorenost u komunikaciji. Što jeste? Dalje nećemo, previše paferek. Mnogo si mi lepa, Bani, da te gledam beba. Bani, da te gledam beba 021. Šta si zapravo čitao u Bravo, Sigar? Sendvič od avokada. Šta si čitao u Bravo? Screen Fun kao ja. Da, šta si čitali? Screen Fun. To je bilo onako više gamerski nastrojeno kada izlaze nove igre koje... Ne, ali pazi, u Bravo su ljudi uglavnom tražili neke ljubavne savete. No, dragi Bravo, ljubavni savet. Ja nisam tražio u Bravo časopisu, već sam pratio jedan YouTube kanal, zvale su se The Wing Girls. Hey guys, what's up? I'm Jet. And I'm Star. And we're the Wing Girls. I zapravo je bilo bukvalno The Wing Girls, kako da izađeš iz friend zone i tako te neke stvari. And today we're gonna tell you the 5 things every guy should know about girls. Ali sam kasnije skapirao da mi bukvalno ništa nije koristilo. Okay guys, so click right
right here to watch how to win over her friends. That's a really important video. Ali ne znam, nekako ljudi vole da vide ta neki savjet, da im neko kaže kako ja to da uradim i misle da će njima isto to upaliti. Kako lako! Ne postoji isti odgovor za svakoga. Tako je. Deal with your own problem. Suoči se. Koliko se dobro ljubiš? Ne znam. Sasvim nežno ili zaista strastveno, otkrij kako zavodiš svojim poljubcima. I to ćeš na osnovu tog kviza da skontaš kako se ljubiš. Da. Tako što ćeš ti sam da proceniš kakav si ti u tim Moraš se situacijama. prepoznati u tome, Milane. Ajde da vidim, majke ti, šta kaže ovo? Šta kaže ovo? Da imaš šta Pod jedan, konačno si zakazao dejt sa devojkom. Koje jelo ćeš naručiti u restoranu? Na osnovu toga ću znati kako se ljubim. Aha. Bravo, odustajem. Kako uzimaš prvi zaloga i tako? Daj! Evo te, Evo. Tube Stars. Tubestar. Jaserštajn, zvezda s Balkana. Ime i prezime Milan Inić, datum rođenja 27.12.1994. Mjesto rođenja Novi Sad. Fakultet, prva godina na Akademiji umetnosti Novi Sad. Čekaj, prošle godine ovo bilo, šta? Ovo je tužno, brate. Zamisli, čitaš Dragi Bravo i vidiš onako sebe, piše ti onako dole, prva godina fakulteta, 2013. 2019. piše u Dragom Bravo, prva godina fakulteta. Ovako, Okej, važi. Probali smo ovaj Dragi Bravo. Vidjet ćemo kako ćemo uspeti da sklopimo video od ovoga, s obzirom da... probali smo i fakultet. Probali smo i fakultet. Nije nam se svidao nešto rano. Nije nam se svidalo. Ako želite poster Vis TV-a, pišite u komentarima... Šta piše u komentarima? Želimo da vi glas zdravi i dobit će, jedan lucky komentator će dobiti poster Vis TV-a. Šaljemo mu na adresu. Hvala što ste gledali. Pa. Ja želim ljubav. What? Nemojte slušati časopise, niti youtubere. Niti mene. Niti mene. Ajde, pozdrav, ćao. Moj problem je bio zašto GTA zapucava. To je bio moj glavni problem 2015.